Današnji gost je Dušan Petričić, proslavljeni karikaturista, nekadašnji emigrant, a sada opet se vratio u Srbiju i u rodni Zemun. Reci nam, Duško, kako ti je kao povratniku, prvo koliko ima nekoliko godina, kako si se vratio iz Toronto u Beograd? Ima nekoliko godina i više nisam ni povratnik više. Samo sam čekao kad će da kažeš, pošto si rekao da sam nekadašnji emigrant, da će da kažeš da sada je opet emigrant, pošto se vratio tamo. Emigrant iz Toronto. Nije, vratio sam se ovamo. Evo, sedim ovde pored prozora i gledam u Dunav. Sa prozora direktno Dunav mi je ovde ispod, da ne okrećem sada ekran i kameru. Morate mi verujete na reč. Da je, verujem mu i u Dunavi u reč. Da je odlično. Malo je sumračno, počinje već da pada. Kad se u Torontu smrkava sad? Pa ranije. Pa otprilike isto. Znaš da je Toronto isto, da. Na visini Niša. Tako? Da. Mada, kako se zove... Dakle, sve je isto kao kada sam se vratio pre 5-6 godina, osim korone i osim ove teške bolešćine koja je zavladala u poslednjih 8 godina ovom zemljom i ovim društvom. Mnogo pre korone. Pratio sam to da si bio i angažovan, ali to ćemo malo kasnije, nego samo da kažem da si ti prvi čovek koga sam ja prvog jutra u mojoj emigraciji sreo na Youngu i Eglintonu i zastao sam, mi se nismo poznavali tada i ja sam znao ko si ti i sve to i bio sam onako stvarno kako da se javim čoveku koji mene ne zna. A nemoj reći da je bilo prvo jutro. Prvo jutro ja sam izašao na Youngu i Eglinton. Da. Dobro, dobro. To je mesto za susrete, nema boljeg mesta od Janga i Egnitora za susrete. Da, posle sam s jednim prijateljem pričao i onda je rekao, pa emigracija je mnogo lakša kad znaš da je Petričić tu. Da. E, kako si se ti odlučio da se vratiš iz ove emigracije? Je li to zato što si se penzionisao ili zato što si mogao da živiš? Razlozi su različiti, naravno. Jedan od razloga je i to što sam otišao u penziju, naravno, jer nisam jedini. Jedan ogroman procenat naše emigracije kada dođe do penzije, pokupi kofere i stvari i vrati se nazad. I ja to smatram logičnim i normalnim, bez obzira na društveno-političke okolnosti koje su u tom trenutku u sredini u koju se vraćaš. Ili u sredini iz koje odlaziš. Naprosto, moj rezon je bio da sam proveo, dao sam određeni broj godina svog života Torontu i Kanadi. Koliko i kad sam napunio tih 20 godina, bilo je vreme da se vraćam nazad. I ja sam otprilike, nije to bilo nikakva iznenadna odluka, ja sam oduvek sam znao, to jest od mog prvog jutra u Kanadi i u Torontu, ja sam znao da ću se vratiti jednog dana. Kad će to biti, nisam tačno znao, ali eto, potrefilo se tako. Dobro, i ti si znao kakva je situacija u Srbiji da si se vraćao, jel? Da, znao sam i kažem, nije to bilo primarno, nije to bio glavni ili jedan od glavnih razloga da se vraćam ili ne vraćam. Moglo je da bude i mnogo gore pa da se opet vratim, ili mnogo bolje, jednostavno vreme je bilo za povratak. Da, apsolutno. Dobro. Pošto ne znam šta radiš tamo. Da se vratim. Da čekaš. Čekam da pojeftine salaši. Da. Dobro, tu si, kako ocenjuješ sada to stanje, jel te to verovatno te iritira, viđao sam te i na protestima i to letos kad beše. Kao i sve ostale. To je ovako jedan lep, pristojan, lepo vaspitan izraz, iritira. Stvar je mnogo gora, ali naprosto tako je, to je način življenja ovde koji naravno
zaboravili smo kako izgleda u bivšim životima, kako izgleda normalno življenje. Već podugo je nenormalno življenje koje, kao što kažeš, i iritira i dovodi do čak i ozbiljnijih mentalnih poremećaja kod ljudi. Ali, nažalost, to je, znaš, razmišljao sam, neki put mi padne na pamet kako bi to izgledalo da sam zapao u takve okolnosti u tuđoj, u drugoj zemlji, u Kanadi, na primjer. Da su sticajem okolnosti stvari u Kanadi počele da bivaju ovako ružne, što je naravno pretpostavka i gotovo nemoguća pretpostavka da možda bude tako kao što je ovde. Ali kako to je, kako bi izgledalo živeti u drugoj zemlji koju ne osjećaš svojom, u kojoj nisi rođen, u kojoj nisi odrastao, u kojoj ti nije manje više sve što imaš u životu, jel, najveći deo toga. Verovatno bi se ljudi mnogo ranije pokupili i otišli. Odavde nema gdje da odiš. Jednostavno, ovo je tvoje. Ko što ja kažem, kad su počeli pre pola godine, oni prvi žestoki protesti u Parizu sa žutim prslucima. Pa onda demonstracije širom sveta iz raznih razloga. Iz ekonomskih razloga, iz razloga emigracije, iz razloga što se ljudi bore protiv rasizma, iz razloga korone i nošenja maski, jel? Svi su negde protestovali. I onda, i to masovno, u vreme kada su još uvek trajali protesti u Beogradu, oni protesti koji su trajali preko godinu dana i kojima sam apsolutno svake subote učestvovao i odlazio da budem prisutan i da dam svoju ličnu, intimnu, privatnu podršku tim protestima. I naravno, kako je vreme prolazilo i kako su protesti počeli da se osipaju i kako je sve manji i manji broj ljudi izlazio na, što je bilo za očekivanje, ja sam bar očekivao, onda su ljudi počeli da postavljaju pitanje kako to može svuda, kako može u Parizu, pogledajte Parižane, pogledajte Rumune, ali pre svega se odnosilo to na Pariz, Engleska je bila Amerika, Zapad. I moj potpuno jednostavan odgovor je bio, pa da, ali ti ljudi koji protestuju, oni su već na Zapadu. Ljudi odavde iz Srbije masovno beže i odlaze na Zapad. Mladi ljudi masovno se preseliše na razne Zapade. Nemačka, Francuska, Engleska, Amerika. A šta da radi ljudi koji su već na Zapadu, a nije im lepo? Oni moraju da ostanu tamo i da protestuju. E, tako kada bismo mi imali tu logiku, da smo tu gde smo, onda bi ostali ljudi i protestovali. A ovako se oštrica protesta jako otupi time što iz dana u dan, iz meseca u mesec opada broj nezadovoljnih ljudi koji imaju rezon i razlog da protestuju. Eto, to je neka mala priča. Trebalo bi da se kroz politiku artikuliše taj, kako bi rekao, kako ti vidiš opoziciju? Zašto opozicija nije u stanju da, recimo, na očiglednom primeru sada ove pandemije, ili kako bi je nazvao, tog baš čudnog ponašanja vlasti u Srbiji u odnosu na ovaj virus, zašto opozicija ne reaguje drugačije? Pitanje opozicije je mnogo kompleksnije nego što se čini. I na stranu to, svi imamo, i ja i lično imam 1001 razlog da budem nezadovoljan ovom i ovakvom opozicijom. To je više nego jasno. I najsmešniji, najgluplji bi bilo reći, ne, opozicija je u redu, bit će to. Nije tačno, ništa od toga nije u redu. Međutim, kad kažem da je situacija kompleksna, onda pre svega mislim na to da mnogi ljudi, ni ovde u Beogradu, ni u Srbiji, a da ne govorim o ljudima van zemlje, da ne govorim i o vama koji ste Srbi van Srbije i živite u drugim svetovima, da ne govorim o strancima koji žive na zapadu ili istoku, oni tek vrlo malo znaju o tome šta se zaista događa u Srbiji. A događa se to da je situacija, bar za mog života, prvi put potpuno izokrenuta na glavce. Jednostavno, prvi put se neke stvari događaju.
u Srbiji pogotovo. Razne autokratske vlasti postoje i u drugim zemljama, naročito na istoku. To nije sporno. Postoje zemlje koje smatramo fašističkim, kao što je Turska ili Mađarska, na primjer. Prikačimo začasto fašistički, što je u mnogo čemu tačno, kao i u odnosu na Srbiju. Međutim, nigde, apsolutno nigde, nemamo vlast koja je do te mere sve izokrenula na opačke, uzela apsolutno sve u svoje ruke, apsolutno sve, kad kažem sve, mislim na sve društvene resurse, mislim na institucije, mislim na sam novac, što je najvažnije od svega. Sve što postoji od para i od nekog bogatstva, materijalu i nematerijalu, oni su uzeli u svoje ruke, uzeli su sve medije u svoje ruke, iako se koprcaju i tvrde da to nije tačno. I pod takvim okolnostima gotovo je nemoguće da opozicija postoji. Ostaje mogućnost, i to će se na kraju verovatno i dogoditi ukoliko ne bude neke ozbiljnije pomoći od ozbiljnijih zemalja na tom planu, a to je da će početi da se radi kao što se radilo pre 100 godina, da se štampaju letci, da se prave tajne organizacije koje će ići od vrata do vrata, od mesta do mesta, i lecima i pričom, uz sve opasnosti koje to prati, uz napade te vlasti, morati da se eventualno izbori za neku ravnopravniju poziciju. Dakle, kad sve to imamo u vidu, jasno je zašto je opozicija ovoliko nemoćna. Imamo situaciju u kojoj je logično je, jel, da bilo da je vlast u pitanju, bilo da je opozicija, da ona računa na podršku masa, podršku naroda. I stalno se na to poziva. Vlast i Vučić se stalno pozivaju na podršku naroda. Znači, nije to izmišljena priča. Moraš da imaš neku podršku većeg, ogromnog broja ljudi. Kod nas je problem što u ovom trenutku imamo opoziciju koja ne veruje narodu i imamo narod koji ne veruje opoziciji. Jedno obostrano nepoverenje. I naravno sad u ovom trenutku, pošto pričamo o opoziciji, nije bitno, imamo narod koji ne veruje Vučiću. Ja to pod punom moralnom i materijalnom odgovornošću tvrdim. Narod ne veruje Vučiću koliko god se on lupa u prsa kako narod njega voli i narod ga podržava. To je druga priča. Zašto postoje u širokim narodnim slojevima simpatije za jednu ovakvu lopovsku, bilo bi vrlo šarmantno reći mangupsku vlast. Ovo nije mangupska, ovo je lopovska i zločinačka vlast. To je drugo pitanje. Ali suštinsko pitanje je, i zašto tvrdim da narod ne veruje ni Vučiću, to se sada na primjeru korone, na primjeru svega što se poslednjih 7-8 meseci oko korone događa, jako lepo vidi. Odakle to ogromno nepoverenje u krizni štab koji je Vučićev krizni štab, nije moj, nije opozicijan, nego Vučićev. Narod mu ništa ne veruje. Znači, kada se stvari približe nekoj izuzetno dramatičnoj situaciji, kao što je korona, kao što su bolesti, kao što je ogroman broj ljudi koji se oboljeva, koji oboljeva i koji umire, tada se ljudi jednostavno okrenu onom refleksu preživljavanja. U tom refleksu preživljavanja nema ništa sporno. Jasno je da ti ni Vučić, ni vlast ništa ne pomažu, naprotiv, oni samo odmažu. I ljudi mu ne veruju. I onda vi gledate na televiziji Vučića koji dobija svaki dan, svake večeri, male i velike nervne slomove, klečeći na kolenima i moleći narod da ga sluša i da ne izlazi, da se ne meša sa drugim ljudima i da ne ubrzava koronu i širenje korone. Zašto to radi? Zašto dobija nervni slom? Zato što zna dobro da mu niko ne veruje. Znači, u ovakvoj situaciji, koja više nije uopšte normalna, i kada postoji pretnja koja je mnogo ozbiljnija nego što je nestašica kafe ili benzina, bolesti i epidemije su mnogo ozbiljnije, ratovi su mnogo ozbiljnije. Ja sam to rekao odavno, kad dođe do toga da situacija postane u toj meri ozbiljna, pokazat će se koliko mu narod ne veruje i koliko neće biti u mogućnosti da bilo šta uradi. Onda će narod, kad prođe malo ova frka, da se prizove sebi, da se malo smiri,
onda će opet biti, a pa dobro, izvukli smo se, ko je izvuku glavu, izvuko, i opet će da izađe na izbore, i opet će da izađe i da glasa za ono ko mu da više para, ko mu da 100 evra umjesto 20, umjesto da mu obeća 20 evra. To je situacija u Srbiji. I kad počne priča oko opoziciji, zašto je opozicija ovakva? Vrlo jednostavno, opozicija nema para. Kada bi sada u opoziciji bilo 2-3 jaka čoveka sa 2-3 jake podrške finansijske od nekih takozvanih, kako to Vučić kaže, tajkuna, nema ih na ovoj strani. Slabo je to sve. Slabe su pare. Znači, kada bi to postojalo, onda bi oni izašli na izbore i rekli, obećali, i ne obećali, nego podelili pred izbore, kao što radi vlast, ne 100 evra, nego 500 evra svakom građaninu. Da vidiš kako bi svi glasali za tu opoziciju. Problema ne bi bilo. Uzeli bi vlast ovako. Nema para. Nema para jer je ova vlast uzela, otela, opljačkala sve pare i stavila u svoje džepove i tim parama radi šta hoće, a najvažnije je kupuje sve što im treba. E, to je priča o opoziciji u Srbiji. Znači, s jedne strane možeš da ih kriviš za jednu jedinu stvar, ja to stalno pričam. Opozicija je osnovnu grešku napravila pre 8 godina, kada je lako, tako reći, bez borbe, bez otpora, dozvolila da ova banda uzme vlast. A onda ih takođe lako pustila prvih nekoliko godina da uzmu sve medije i da uzmu sve pare. Sada je kasno. I bojim se, pošto se mnogi ljudi boje da se ovo neće moći nikada, apsolutno nikada na izborima završiti i promeniti. Ajde, malo ti pričaj, mnogo sam se... Dobro, recimo, dobar si, u poslednje vreme krenulo te. Ove, reci mi, jel gledaš televiziju tu? Gledaš Vučića? Gledamo, naravno, kao i svi. To je ovde, ja imam u kući, imamo dve zabave u ružnim vremenima, u vreme korone, u vreme kuge, jel? To je rad i gledanje televizije i filmova. Gledam pre svega filmova. Pre svega filmova. Gledam sve kanale, imamo, ali ne gledamo, a ne gledam vesti. Ja vesti pročitam. Aha. Ali ne gledam. Nemam stomak za gledanje, uživo. Pa to zato što si rekao svako veče kuka Vučić na televiziji, pa rekao da... Ne, ne, a ja to saznam jednom nedeljno, kad počnu ove emisije tipa Kesić i Dobar loš zao i Olja Bećković, onda gledam one inserte, video inserte iz prethodne nedelje. I samo tako se informišem o svim kretenizmima i budalaštinama. Inače, za te kretenizme, kada bi ih gledao u direktnom prenosu, apsolutno nemam stomak svaki dan. A čekaj, si na društvenim mrežama, pratiš... Da, pa ono standardno, preko Facebooku. Karikature na Facebooku. Samo Facebook, od društvenih mreža samo Facebook. Eto i to, eto, i pre svega iz tog razloga da okačim karikaturu i da eventualno ponekad prokomuniciram, što radim vrlo redko. A reci mi, je li se promenilo nešto u tvom crtežu? Se sećaš kad smo pričali ranije da se crtež promenio kad si došao u Kanadu? Pa, mislim da je poslednja velika promena, da. Poslednja velika promena je bila tada, kad sam došao u Kanadu. Znači, sada, povratkom sa baburama sada, nisam... Ponekad nacrtam, da. Ali i dalje sam zadržao one sa špicastim nosim. Hoću da kažem da je sada, kad sam se vratio, moj crtež obogaćen u toliko što sada koristim i baburaste i špicaste noseve. A prvo sam svojevremeno pre 40 godina u Srbiji koristio baburaste noseve, onda sam 20 godina u Kanadi koristio samo špicaste noseve, sada smo došli do jednog bogatstva da koristim i jedne i druge. No, znači trećega nema. Ne verujem da ću za života otići u neku kinu ili tako gde imaju još neku novu verziju noseva. Dobro, šta, je li dalje svakodnevno radiš? Pa radim svakodnevno nešto, ili smišljam, ili crtam, i radim, da. Imaš nedeljnu karikaturu, je li tako? Imam nedeljnu u Ninu, imam jednom nedeljno na portalu Nova RS. Tako da imam dve karikature političke nedeljno, umeđu vremenu ih smišljam i radim neke druge stvari, knjige za decu i tako kad se... Ali radiš te knjige za decu za Kanadu još uvek? Da, da, pre svega za Kanadu. Pre svega za Kanadu.
Dobro, znači ništa ti se nije promenilo što se toga tiče u tom ne, nije što se, dnevnom što se rasporedu. Tog elementa i tog sadržaja življenja tiče, nije se mnogo, i posla i rada nije se mnogo promenilo. Da. Dobro, ajde sad pričamo o dijaspori. Ovde si ti, kako se zove, bilo je pokušaja, prvo da kažem ono klasično tu što stalno govorim, da će uskoro da nas bude više van Srbije nego u Srbiji, da i dalje, sam si pomenuo, narod, mladi ljudi naročito gledaju samo kako će da odu odatle. Bilo je pokušaja da se organizuje dijaspora, recimo kad smo mi došli, pa kad je bilo bombardovanje, evo i sad neki ljudi kao nešto pokušavaju. Šta je bio problem? Ti si se bio angažovao, ja mislim, oko bombardovanja sa nekim ljudima. Da, bombardovanje. Da se organizujemo neko. Da, ali tu ima jedna, opet, kao što je u našem slučaju, kad kažem našem, mislim na nas Srbe, uvijek je stvar pomalo specifična i pomalo komplikovana. Ja sam došao u Kanadu 1993. godine, znači u vreme kada je jedan ogroman procenat ljudi pobegao Slobodana Miloševića direktno od njegove politike, od njegovog ludila, od nemaštine, od rata, od opasnosti, od teškog nacionalizma i tako dalje i tako dalje. I ja sam došao na tom talasu. A onda sam u Torontu sreo potpuno nove ljude. Neke, mali broj sam ih znao iz, veoma mali broj iz Beograda, seo sam nove ljude, seo sam jednu seriju izuzetno kvalitetnih ljudi s kojima sam se družio narednih 20 godina. Ali, pojavila se jedna zanimljiva stvar. Najveći procenat nas je došao sa jasnom svešću zbog čega smo došli u neki beli svet, zbog čega smo otišli iz Srbije. Onda sam seo ljude koji se ponašaju kao da ne znaju zašto su otišli i koji su nastavili da na jedan pogrešan način, da ne kažem ružniju reč, na jedan pogrešan način srbuju po Kanadi i da i dalje kuju u zvezde srpske nacionaliste sa čelom, sa Miloševićem na čelu. I to je meni užasno smetalo, par puta smo se sukobljavali, da ne govorimo o činjenici da je u Torontu postoji jedan širi krug ljudi u kome je bilo i muslimana i Hrvata, pre svega muslimana iz Sarajeva, čestitog sveta, i bilo je potpuno neprimereno nastavljati istu priču koju smo sa sobom preneli u novi svet, to jest koji je bio pametan, ostavio je u starom svetu. E sad, došlo je do bombardovanja. Bombardovanje je bila posledica užasno pogrešnog i glupog ponašanja vlasti i tih takozvanih patriotskih u suštini kriminalnih vlasti u Srbiji, koji su zbog gluposti, zbog kretenizma, zbog zločinačke psihologije, zbog kriminala, zbog pljačke, zbog, mnogo ima tu elemenata koje bi se dali prikačiti, doveli do toga da na kraju dođe do jedne potpuno zaista besmislene idiotske situacije, da te jedan najnapredniji deo sveta bombarduje. To je takođe u mojoj glavi bilo nespojivo sa normalnim, pametnim i logičnim. Iako sam ja bio svestan zašto je do toga došlo. I onda smo imali situaciju da u Torontu imamo javne manifestacije, javne skupove, javne proteste na University Avenue ispred američkog konzulata, gde se ponekad skupio zavidan broj ljudi. I onda sam ponovo osetio da u toj gomili ljudi koji protestuje protiv NATO pakta i bombardovanja, ima ljudi koji smatraju da su osnovni i jedini krivci za to bombardovanje oni koji nas bombarduju, a mi, odnosno oni koji smo pobegli iz zemlje, po meni su bili glavni, jedini i osnovni krivci što smo dotle došli. Zato kažem da je situacija bila komplikovana, ali sam se iz sveg srca angažovao da se organizujemo, da protestujemo protiv jednog nehumanog, necivilizacijskog čina koji je u odnosu na narod, ja više nisam mislio na vlast, mislio sam na srpski narod, potegao jedan civilizovani deo zemaljske kugle. I zato sam bio protiv toga i opet bi bio protiv toga. Ali ni jednog trenutka nisam zaboravio
kako i zašto je do toga došlo i ko je osnovni krivac za to. Dobro, da li misliš da Srbi mogu da se organizuju u dijaspori? Ne, mislim da ne mogu. mislim da je to jedno pitanje užasno. Zapravo nije mnogo ni komplikovano, vrlo je jednostavno. Ti si jednostavno pitao i ja sam, poštujući tu jednostavnost, jednostavno odgovorio. Ne, mislim da do sada nisam video dobar način ili pozitivne naznake toga da Srbi mogu da sednu i da se dogovore. Pošto smo pomenuli da sam ja u poslednjih nekoliko godina bio, pored svog profesionalnog rada, aktivan i na društvenom planu i političkom, nisam ulazio ni u jednu partiju, to neću nikada uraditi, jer prosto nisam partijski čovek. Ali smatrao sam i smatram i sada da nije dovoljno samo se profesionalno angažovati i da čovek u ovakvoj situaciji, koja je do ove mere bolesna i nemoguća, mora svim snagama da se upregne sebe u neku zajedničku akciju. U tim zajedničkim akcijama kroz koje sam ja poslednjih godina prolazio, još jednom sam se uverio da su Srbi užasno težak ljudski materijal za udruživanje i za zajednički stav. To je pogotovo nemoguća misija. I ja ne znam, to me naravno nije nateralo da ja odustanem, niti ću odustati, jer prosto i takva mi je verovatno i priroda, da sam tvrdoglav i uporan, a nešto od toga sam naučio i 20 godina života na zapadu, da se ne odustaje tako lako i da se, da bi se došlo do nekog cilja, mora istrajati. Tako da sam ja istrajan, ali iskreno i dalje ne verujem da su Srbi sposobni da se udruže. A se pojavi 10 ljudi, 5 ljudi, izuzetno kvalifikovanih, izuzetno pametnih, obrazovanih, sa poštenim namerama, humanih, posle nekog vremena dođe do razmimoilaženja koje počinje da pravi pukotine u toj nekoj lađi na koju smo seli da se vozimo. Reci mi, sad si se udružio, da tako kaže, sa nekim intelektualcima, ili tako, i javnim ličnostima. Pa ne, to udruženje traje već, ovo je već treća grupa, treći politički ili društveni neka organizacija, pravac u koju sam udružen sada. Bio sam u onoj, to je bilo pre već 2-3 godine, u takozvanoj samoodbrani, ili kako su je zvali, čajanka u početku, grupa za pijenje čaja. Bilo nas je desetak. Da, ti parti. Bilo nas je desetak, 12, 15 umetnika, profesora, akademika i tako dalje. Sa najčasnijim namerama i željama i ambicijama. I generalno smo se dobro slagali, sve dok jednostavno u tom pokušaju nije došlo do tačke u kojoj smo počeli da se razmimoilazimo. Ta tačka se pojavila između ostalog i iz istog razloga iz kojih je i ova opozicija ovakva kakva je. Jednostavno, teško je opozicijono delovati kada nemaš podršku većeg broja ljudi, nemaš podršku finansijsku, nemaš podršku u medijima. Dakle, sve što smo mi osmislili i radili, to se pojavljivalo u istim onim tiražima u kojima se pojavljaju moje karikature. To je, recimo, da kažemo, ajde, zvanično, u NIN-u i na ovom portalu, to NIN ima tiraž od ne znam koliko, ne znam, lupam gluposti, 7-8 hiljada. Novina Danas ima isto toliko. Znači, sve skupo opozicioni štampani mediji imaju 25.000 tiraža, ako i toliko imaju. E pa sad kad to uporediš sa tiražima koje imaju drugi štampani mediji, ova žuta štampa koja iz sve snage podržava ovu zločinačku vlast, pa da ne govorimo o javnim medijima koji imaju nacionalnu frekvenciju, a na ovoj opozicijalnoj strani nemaš ni jedan jedini mediji elektronski, odnosno televizijski, sa nacionalnom frekvencijom, jasno je da su dometi onoga što hoćeš da podastreš pred narod vrlo mali. I to je jedan od razloga zašto počinju nerazumevanje. Jedni su za ovu opciju, drugi su za ono. Onda sam bio u nekoj drugoj organizaciji. Sad sam u jednoj, kako da kažem, nisam član organizacije, ali sam prikačen i sve moje simpatije su na strani nečega što se zove
Skupština Slobodne Srbije. To je takođe, u svom jezgru ima grupu od 20-ak izuzetnih, pametnih, čestitih, hrabrih ljudi koji hoće da se bore, ali sa idejom da to bude malo šire postavljeno i da sa pokušajima da se to bude postavljeno i na nacionalnoj osnovi, da, znači da imamo neke ogranke i po manjim mestima, ali i tu sam samo znači pridruženi član, neko ko to simpatiše i podržava, ali nisam zvanično član sa članskom kartom, član partije, što bi rekli, jer nisam ni svojevremeno u socijalističkoj Jugoslaviji, nikad nisam bio politički angažovan, nikad nisam bio član partije i nikada neću biti. I s jedne strane, lično, intimno, to je duboko protiv mog karaktera i moje ličnosti, s druge strane, imam izgovor i u profesiji, jednostavno kao karikaturista neću i nikada nisam mogao, niti ću moći da se vezujem do kraja bez zadrške za određeni politički pravac, jer prvo nemam kao karikaturista politički pravo na to, prosto nije u duhu onoga što radim, i drugo, hoću da uvek zadržim tu distancu i to pravo, da kad mi se nešto ne svidi, stavim na papir, nacrtam i objavim. A kao pošteni i do kraja zadrti i odati člana neke partije, to ne bih mogao, jel? Dobro, ali ipak ti imaš samo jednu temu u karikaturama. Ja sada imam samo jednu temu. Ranije, kad sam bio mlađi i kad smo živeli u normalnim vremenima, u bivšim životima, i uporno insistiram da su to bila normalna vremena, a ovo su nenormalna. Ni ta normalna vremena, ni u socijalističkoj Jugoslaviji, ni u Kanadi, ako hoćeš, nikada nisu bile idealne. Uvijek smo imali ove ili one probleme, i društvene, i političke, i ekonomske, kako god hoćeš. Ali su bila normalna vremena, jer je postojao jedan sistem i red stvari koji je bio tako postavljen da su ljudi po njemu funkcionisali, uz povremena iskliznuća pojedinaca ili grupa. Ali se znalo šta je mainstream, znalo se šta je glavni pravac. A onda incidenti su uvek prisutni u svakom društvu, pa i u našem. Sada smo mi obrnuli stvar, zato ja tvrdim da je ovo okrenuta naopačke, i sada je ono što je nehumano, što je kriminalno, što je pogrešno, što je zločinački, to je postao mainstream. A incidenti su izvesni, povremeni ispadi humanosti, pristojnog i normalnog ponašanja. Zato je ovo pogrešno. Dobro, da li umetnik mora da se angažuje u ovakvom vremenu? Ja sam ubeđen da mora. Apsolutno, nemam trunku dileme. U onim bivšim vremenima, kada smo, kao što kažem, i ubeđen sam živeli u koliko toliko normalnoj situaciji, jednostavno nismo došli do te tačke da osetimo taj unutrašnji poziv da moramo da se angažujemo. I tada, da si me tada pitao to, moguće je da bih ti odgovorio, ne, umetnik pre svega kao primarni zadatak ima da se bavi umetnošću, da se bavi tom vertikalom, da radi ono što najbolje ume i što ga razlikuje od drugog nekog sveta, od nekih drugih ljudi, sjajni muzičari, bilo kompozitori, bilo muzičari koji sviraju određene instrumente, sjajni pisci, sjajni slikari. Svi se oni razlikuju od nekog uobičajenog i normalnog sveta jer imaju tu neku notu koja im omogućava da dostignu neke više sfere i zato su drugačiji. I ja bih tada možda govorio, ne, zašto bismo se mi bavili efemernim i prizemnim stvarima. Sada sam duboko ubeđen da postoje izvesni trenuci koji se s vremena na vreme javljaju u istoriji kada je imperativ, obaveza svakog umetnika da odgovori ne samo kroz svoju profesiju, nego i svoje lično delovanje, da obezbedi te uslove da svima bude dobro i da svi mogu da čestito i humano žive. I apsolutno ne priznajem i vrlo sam ljut na umetnike u našoj sredini koji imaju taj stav. Imam ja svoju umetnost, ja baš i ne vidim mnogo šta nam se događa. Uspeo sam da svoj život sredim tako. To su oni čestiti. Oni manje čestiti su korumpirani. I prave se blesavi. Prave se ludi. Rade direktno za vlast.
i kažu, pa da, ja moram se bavim svojom umetnošću, ako neću ja, ko će? Neko drugi će doći, neko ko je manji umetnik nego ja. To su gluposti, to su prevare, to su laži i taj pristup ne prihvatam. Dobro, pre nego što se vratimo na opet na dijasporu, reci mi šta ti je sledeća karikatura koja će sad ove nedelje da izađe? Pa evo, danas sam je poslao, ali neću ti kažem unapred. Opiši. Ne mogu da opisujem to. Mogu da ti je pošaljem posle, pa je ti nakači, ako možeš da nakači. Je li ima neku reč, samo mi to reci? Da li ima neku reč? Da. Ili je da li je karikatura sa tekstom ili bez teksta? Da. Ne, karikatura je sa naslovom. A naslov je državni neprijatelj broj 1. Ko je to? A na slici se lepo vidi ko je to. I šta je to? Dobro, recimo ti znaš situaciju u Torontu, ovde imamo dva kulturno-umetnička društva folklora koji skupi više hiljada ljudi na svom koncertu, imamo, dođe pozorišna predstava iz Beograda, 1500 ljudi bude, ima Liga Preferansa, ima filmski festival, ima sportski klubovi, nekoliko hiljada ljudi se ovde druži i na neki način komunicira i da kažem i na našem jeziku, na srpskom jeziku je tako. Ali mi nismo sposobni bili za ovih 30 godina da napravimo neko dete koje će da bude MP. Znači, kao što drugi rade. Znači, mogli smo da odgajimo nekog poslanika u parlamentu. Nešto, to je interesantno pitanje, to nije mi palo na pamet, ali si ga lepo uobličio i lepo si ga postavio. To je zanimljivo, ali to zapravo govori o još jednom segmentu našeg nacionalnog bića. Ja isto mislim već neko vreme da smo mi kao narod društveno i politički jako nepismen narod. Naprosto, nismo kroz svoju, naročito ne, noviju istoriju, od recimo 200 godina od kad postojimo kao država, nismo uspeli da se artikulišemo i izgradimo kao društveno-politički pismen i obrazovan narod. Čak i u situacijama u kojima smo živeli pristojnije i normalnije nego što danas živimo. Bilo je i takvih nekih okolnosti, ni tada nismo uspeli iz raznih razloga da se artikulišemo kao društveno-političko pismeni. Tako da pretpostavljam da se dogodilo sa našom emigracijom, ovo sad kad pričamo o emigraciji, pretpostavljam pričamo i mislimo na tu noviju emigraciju koja je od 90. godina pa na ovamo dolazila, odlazila, širila se po svetu, pa eto došla i u Toronto i u Kanadu. Taj deo emigracije je došao sa jednim velikim, ozbiljnim opterećenjem, i kao što se inače sa emigracijama na zapad i sa istoka na zapad događa, primarni zadaci koje sve porodice koje se pojave na tom tlu imaju je da se ekonomski stabilizuju i situiraju. Znači, jedan izuzetno, jedan otvoreni lov za konjukturom, za dobrim poslovima, za stabilizovanjem sebe i svojih porodica u smislu stanovanja, dnevnog standarda, školovanja dece, za sve su to potrebne pare, te pare zapadne kulture i zapadne civilizacije, to znamo, od uvek nam omogućavaju, zato smo i došli i ljudi su se bavili time. I veoma mali broj ljudi je, ja ne znam zaista, da li se iz ovih generacija u poslednjih 30 godina neko odlučio da bar proba. Da bar proba da pravi karijeru, kao političku karijeru, da se prikači uz neku partiju. Bilo je pretpostavljeno sporadičnih slučajeva, ali nije, 30 godina je ipak dovoljno vreme da bi se eventualno pojavila neka ličnost koja je mogla da dosegne do istaknutog člana neke od kanadskih, recimo, političkih partija. Ali ja to ne vidim, nije, imamo ih. I kako ti tumačiš to? U čemu je stvar? Ja ga tumačim na ovaj način. Jednostavno, nije nam to usađeno u nacionalni talent, u genetiku.
Ne, ja vidim da smo mi posle evo skoro tri decenije ovde i opet na početku neko. Nismo ništa, ništa ni naučili, ni jesmo u većini slučajeva ljudi su materijalno zbrinuti, šta ja znam, ali kultura je ono ostala ista. Recimo ovde to sam znaš, ovde je kultura volontiranja, vrhunska kultura, svakom je normalno da volontira. Da. A kod nas nije. Ili dobrovoljni prilog, nije. Nije. Kako ću da dam, kad smo skupljali ono za crkvu, pa nam traže, traže nam za poštarinu posle, kako će da pošalju? Mislim, kakva je organizacija, znači nismo sposobni da se organizujemo kod tih malih stvari, a pričamo o velikim, ne znam. To je, eto, upravo to što si sad rekao, i jedan od pokazatelja koliko smo društveno-političko nepismeni i neobrazovani. Mi ne znamo, i to je jedan od ozbiljnih problema, upravo ta činjenica i ovde u Srbiji u ovom trenutku. U Srbiji u ovom trenutku jako malo ljudi zna šta je to država, čemu služi država, koje su obaveze države u odnosu na stanovništvo, na naciju, koja je uloga parlamenta u jednoj državi. Šta tačno parlament treba da radi? Šta radi, koja je institucija u državi, obrazovna institucija, sudska institucija, vojska, policija? Šta su im dometi, šta su kompetencije? To niko ovde ne zna. I zato ljudi besomučno lupetaju po svim medijima i dalje, zbunjujući i dalje i onako zbunjen i obezglavljen narod. Tako da je, eto, to jedan od ozbiljnih razloga zašto se nismo, verovatno će, i ako se to i dogodi, dogodit će se sa onima koji su rođeni u Kanadi. Srbi rođeni u Kanadi će jednog dana, će neko među njima da se angažuje, da se zainteresuje za politički rad, smatrajući ga dovoljno časnim i poštenim da bi se njime ozbiljno bavio. Jer pretpostavljam da se i tu stvari menjaju i da tu sada sa ovim skorašnjim iskustvom Donalda Trumpa, ovog monstruma iz Amerike i njegovog ponašanja na političkoj sceni, su ljudi i tu pogubili osjećaj poverenja u partije, u politički rad, što je ovde jako vidljivo u Srbiji. Ovde je za mnogo ljudi, čak i obrazovanih ljudi, politički rad sramota. I to sa razlogom sramota. Zato što ovde, de facto, odavno više pravog političkog rada nema. Ne samo na tom planu, a to je jedan od bitnih planova, da li će volonterski da radi ili neće da radi. Ne. Nego on smatra, ako se bavim politikom, pa moram da dođem dotle da imam avione i kamione jednog dana. Izem ti ja to bavljenje politikom, ako dotle ne dođem. A zato se i bave tu. Naravno. Prema tome, to više nije politika. To se ne može ni formalno zvati politikom. To je kriminalno ponašanje. Hoću da budem kriminalac, tačka. Ja to otvoreno govorim. Ovo što mi imamo na vlasti, ovo što nam je i u vlasti i jednim delom u opoziciji, to su kriminalci, to je mafija. To apsolutno nisu političke partije. I prvi put je to za mog života tako ogoljeno. Imali smo mi socijalizam. Meni mnogi zameraju da sam ja komunjera, što kažu, da se upišem od smeha kad pročitam komentare kako sam komunjera. Niti sam komunjera, niti sam ikada bio komunjer i komunista, niti član komunističke partije. Niti sam u vreme kad sam živeo ovde, pošto sam već bio karikaturista, bio simpatizer toga, naprotiv, bio sam opozicionar. Ali sam sticajem okolnosti imao prilike da 20 godina života u Kanadi iskoristim i za to da neke stvari osetim, primetim i naučim. I jednostavno, ja sada vidim, koliko god je tu bilo debelih i teških incidenata i zastranjivanja u tom socijalizmu i pogrešno postavljenih stvari, postojao je jedan kostur neke regulative koji, ako je čovjek hteo da se ozbiljnije time pozabavi, mogao je i šta da nauči i kako da dela. Sada to više ne postoji. Ovo sada prvi put. Tada je postojala, ajde kažemo, ideološki zastranjena vlast. Ideološki sa teškim i ozbiljnim greškama i kršenjima s vremena na vreme i ustava i moralnih načela.
ali je u osnovi svega bila jedna ideja koja je suštinski bila čista i čestita do kraja. A govorimo o zastranjenjima i incidentima. Ovo sada je pogrešno postavljeno u startu. Pogrešno postavljeno u startu zato što sada svi koji se bave vlašću imaju na umu da nešto ukradu, otmu i sve više i više liče na onaj jedan sloj koji se pojavio s pojavom Slobodana Miloševića kada je došao do raspada Jugoslavije, za koje smo svi u početku zbunjeni, kakvi smo bili, verovali da je u dobroj meri uticano s polja, što ne kažem da nije, sigurno je bilo uticaje iz polja, ali ako ti imaš svest o tome šta hoćeš da odbraniš i zašto ti je to važno, ne može taj uticaj iz polja toliko da te sludi i bezubi. Jednostavno, pojavila se jedan manji broj ljudi, otvorenih kriminalaca, lopova i zločinaca, koji se uvek pojavljuju u svim haotičnim društvima, pojavio se, uterao narod u ideju nacionalizma, sve narode, i srpski, i hrvatski, i muslimanski, i crnogorski, sve redom. I pod kišobranom nacionalizma pokrali, oteli i rasturili državu. I od tada na ovamo, sa malim nekim naznakama, sve ide tim putem. I sada prvi put imamo, čini mi se, na vlasti mafiju. Ne političku partiju, ne političku ideju. Imamo mafiju. Nije, ovo što imamo na vlasti nisu političari koji su u sprezi sa mafijom. Ne, oni su jezgro, oni su glava te mafije. I to je jedan od razloga zašto ih je teško oboriti. Dobro, reci nešto o medijima. Bio si blizak medijima. Imaš predstavu kakva je medijska slika tu? Pa katastrofalna, i to je nedostatak novca, znači činjenica da vlast drži sve pare i svu finansijsku moć u svojim rukama, je jedan razlog prvi, drugi su mediji. Te dve nerazdvojne stvari. Mediji su u rukama vlasti, mediji su na sve moguće načine, na te idiotske priče kao nema cenzure. Vreme kada je postala cenzura u bivšoj, staroj Jugoslaviji, takozvani, kada je postojala zvanična cenzura, to je bilo čisto ko suza vreme. Tada si imao regulativu, znalo se šta je država, šta je vlast, šta je vojska, šta je policija, šta je sudska vlast, šta su mediji. Pa se unutar tog sistema događalo da prekorače ovlašćenja, vlast prekorače ovlašćenja i uvede cenzuru, koja i dan danas postoji u nekim zemljama. Ali si ti onda tačno znao šta se događa. On ti cenzuriše od jednog reda u nekom novinskom tekstu, pa do celog teksta, pa do celih novina. Sada ova bagra na vlasti tvrdi nema cenzure. Da, nema u tom smislu cenzure, ali je sve cenzurisano. Oni su naprosto izmislili 1001 način da kontrolišu sve medije. Najjednostavniji mogući način je ekonomski način. Oni jednostavno preko svojih veza, pritisaka, korupcija, pretnji, zabranjuju firmama, onima koji imaju pare, da ulože te pare u bilo koji medij, to jest da se preko tih medija reklamiraju. Jednostavno. A jesi li se reklamirao u opozicionoj, uslovno opozicionoj novini, više nema, zatvorit ćemo ti firmu. Doviđenja. E, to se ne vidi golim okom. To se sve radi ispod žita. Ali to je najjednostavniji način da sve držiš pod kontrolom. Eto, to je samo jedan od načina. I naravno, nažalost, u našem ljudskom materijalu, a to je prisutno i u medijima, među novinarima, među urednicima, korumpiranost je do te mere uzela maha da je jako, jako teško sada, ja cenim da ne znam da li, ako ima 10% čestitog, obrazovanog, pismenog, novinarski pismenog sveta unutar medija. Sve ostalo je navatano s koca i konopca, svojevremeno su i malte ne sa ulice dovlačili u TV studiju, novine i zapošljavali. I u tom takvom jednom haotičnoj masi novozaposlenih ljudi, mladih, srednjih godina i tako dalje, naravno da imaš jako mnogo onih korumpiranih koji će za sendvič ili za neku malu privilegiju lupetati gluposti i raditi potpuno suprotno kodeksu jednog
poštenog, čestitog i slobodnog novinara. I to je najveći problem sada u medijima. Znači, to što postoji i što ima nacionalne frekvencije i što radi za vlast, to je do te mere korumpirano da nikom od njih ne pada na pamet da pretrči na ovu takozvanu slobodnu stranu. Nego samo čekaju svoje apanaže, svoje sendviče i svoje privilegije. I to je jedan od ozbiljnih problema s kojima će tek da se suočimo jednog dana ako pokušamo da čistimo situaciju unutar medija. Kako? Ko će da vodi te medije? Gde su ti čestiti i pošteni ljudi? Polako izumire u svim oblastima, pa i u medijima, ona jedna generacija koja pamti normalna vremena. Zdrava, uslovno zdrava i normalna vremena. Ovo sve novo i mlado se pojavilo u vreme bolesnih vremena i ništa bolje nije moglo ni da nauči. Reci mi, Facebook i društvene mreže, YouTube, kako gledaš na to, na stvaranje javnog mnjenja? Tamo imamo, recimo, te neke ljude koji iznose neke stavove, tvrdnje, teorije, kažu nema teorija zavere, postoje samo zavere, a i tu su pregledi nekoliko stotina hiljada pregleda imaš na YouTube-u. Kako, kako nikoga nije briga šta se tu... Evo šta je sad, ja sam opet tu malo izrad, malo sam s druge strane nekog uobičajenog razmišljanja na temu pre svega kompjuterske tehnologije, pa onda interneta, pa društvenih mreža i tako dalje. Ja odavno pričam da će negativne posljedice pojave interneta i ovakvog upliva interneta i kompjuterske tehnologije u naše živote tek da se vide. Tek da se vide kad prođe jedno 50, 60, 70 godina od kada je to krenulo. Nove generacije, deca koje rastu uz kompjuter, duboko sam ubeđen, manjkaju za jedan zdrav, normalan i logičan mentalno društveno politički razvoj u svojim sredinama. Jednostavno, sve je do te mere pomereno, pojednostavljeno, svedeno na pritiske da ili ne, hoću ili neću, like ili unlike. Tu nema ozbiljnog razmišljanja. Sve je dato na tacni i to će pokazati negativne posledice. U sve one fantastične, pozitivne stvari koje su se pojavile i koje svi mi koristimo u kompjuterom i internetom i u komunikaciji u svemu. U tom smislu je s jedne strane mogućnost društvenog povezivanja preko društvenih mreža, preko interneta je neuporedivo olakšana. Ali je s druge strane jako poremetila na društveno-političkoj sceni jednu stvar koja je vekovima postojala. Kada se u jednoj sredini, u jednom društvu stekne toliko negativnosti na strani vlasti, toliko korupcije, toliko prevara, toliko zločina čak, onda se poremeti društvena scena na ulicama. Onda mase sveta izađu na ulice i smene vlast revolucionarnim putem. To nikada nije dalo sjajne rezultate, ali je dalo rezultate i promene su bile česte i očigledne. Sa pojavom društvenih mreža i interneta, vi imate mase ljudi koji sede u svojim stanovima, ko ti i ja sada ovde, tipkaju po ovim tipkama, čitaju, reaguju, nerviraju se i sav svoj gnev i žuč istresaju preko društvenih mreža. To samo po sebi a priori ne može dovede do promene društvenih sistema, pogotovo ne u sredinama u kojima je moral mislena imenica i odavno zaboravljena stvar. Nekada, pre 50 godina, 60 godina, postoje način da ti putem pošte ili čak i telefona i čak i novinari preko intervjua najave nečije nedolično ponašanje, govorimo o političarima, da on sutra da ostavku i povuče se sa tog mesta, čak i ako misli da je u pravu. Jer to je bio čestit, human, pošten čin. Danas više niko o tome ne razmišlja. I vi možete da izbacujete hiljade tona gneva, besa,
na vlast koja vas ugnjetava, koja vam rastura društvo i državu, a da zapravo taj bes i gnev ne stigne nigde, nego ostane, razlije se po internetu, po društvenim mrežama i služi, pošto smo mi, jel, Srbi, duhovit narod, mi volimo da se zezamo sa svim i svačim, i služi za pravljenje humora i zezanja. I u tom smislu mislim da je, da su društvene mreže, pojava društvenih mreža zapravo učinila jednu veliku štetu, jedno veliko zlo, i dogod se ne stvori taj neki novo osmišljeni sistem kako da se na najbolji način iskoristi ta mogućnost povezivanja, a da bude efikasna i ubojita, mi ćemo ovako da tabanamo u mestu bez pravih vidljivih rezultata. Dobro, šta bi na kraju još mogao da kažeš, a ja te nisam pitao? ne, mislim da sam sve što sam, i što si me pitao i što me nisi pitao, da sam pretpostavljam da je eventualnim budućim slušalcima ovoga vrlo jasno do koje mere to lako i jednostavno na talasu koje energije izlazi iz mene. To je jedna užasno negativna energija, jedan bes, jedan osjećaj nemoći. To je, pre neki dan je to Seka Sabić u ovoj kratkoj diskusiji oko nje i njenih izjava izjavila, i to je najtačnija rečenica koju je izgovorila i za koju mislim da mnogi od nas osjećaju. A to je, i to njoj dajem kredit za to, osjećam užasnu sramotu i nemoć pred prostacima i divljacima koji su nam zavladali. I taj osjećaj nemoći je poguban, a ostaje samo da se nadamo da će iz tog osjećaja nemoći, kao i ranije u istoriji, na neki način doći do ozbiljnijih promjena. Pozitivno. Ovo je u stvari bila zamena za ulicu, nisi izašao da iskažeš kao ovaj. Da. Mada ja čekam da prođe korona pa da se opet pojavim na ulici. Jer ja mislim da se bez ulice ovo neće rešiti. Ne da mislim, ne da zagovaram to, ja se bojim ulice. Ja mislim da je ulica najopasnija stvar. Ulica uvek nosi nedužne žrtve i nepotrebnu krv. Ali duboko sam ubeđen, i poznavajući koliko toliko istoriju, nikada za te stvari, za revolucije, za krv na ulicama, za nepotrebna ubijanja nedužnih i nevinih, nisu odgovorni oni koji dižu revoluciju, nego oni koji su doveli do toga da se protiv njih digne revolucija. I to je suština cele priče. Oni neće drugačije. Oni misle da će za vijek i vijekov sedeti ovako, a neće. I onda kada dođe do revolucije, onda će ponovo pokušati da krive nekog drugog za to. Sa malo više poštenja, čestitosti, časti, sve bi se to dalo rešiti na druge načine. Nažalost, ljudska vrsta izgleda još nije došla do tog nivoa. Dobro, Duško, hvala ti na vremenu koje si posvetio. Hvala tebi što si zvao, pošto nisi imao bolje i preča posla, jel, nego da ujutru u tvoju ranu zoru zoreš ljude odavde. Meni je odavno mrak, tebi sija sunce. Čujem da ste u Torontu, pozatvarano je sve, kafane ne rade, kafići ne rade. Ja idem svaki drugi dan u Okvil na kafu i ručak. U Okvil? Da, tamo je sve normalno. Samo Kinezi na maske. A jel? Da. Znači, postoje oaze gde može da... Toronto, da, samo izađeš iz Toronto i sve je polu normalno. Jel? A Toronto je blokiran i zatvoren. Toronto i ono gore, kako se zove, Peel, ono... Da, ono što pripada... U žarištu, gde su ovi... Metro Toronto, tako zvani. Dobro. Kad će da dođeš u ovu uzbudljivu... Čim ukinu, kako se zove... Čim ukinu, jel? Čim ukinu koronu. Baš? Da. Bio ovo Dušan Petričić iz Zemuna. Ako vam se svidao ovaj razgovor, podelite ga na društvenim mrežama. Doviđenja, prijatno, pozdrav svima, pozdravite tamo po Torontu.